Malo smo otišli u koju? U 97. 8. Da, ali pre toga da kažemo da ova pesma uopšte nije bez veze ovde stavljena, namenski stavljena, jer ona je rekla da je svoju prvu čašu razbila u kafani, ali namenski snimljena u filmu. Tako da je se ta dopala da razbije čaše, malo smo je stavili dalje od naših čaša, ali njihovo poznanje, znanje i saradnja traje od koje? 97. I pitali smo Miroslava Lekića gde je našao ovu devojčicu negde usput na košutnjaku. Pa u Lina Manu. Od pola veka. Devojčica je devojčica. Kad si htjela da otkriješ od kad ste radili prvi put, koje godine, onda znači moramo da računamo. Ali reci mi, kad je bila saradnja sa Lekićem? 97. Da, Kir i Anja. Nije se promenila ništa. I dalje mlada Nada. I dalje mlada igrala. Šta je bilo? Pa eto, kad radim sa Lekom, ja se odmah podmela. To je bio film neki tvoj? Pa sad, da. Televizijska drama. Da, to je bila Kirijanja. Film, a sad smo radili... Sad smo radili pravi film. E, sad je pravi film koji je zatvorio 52. Po redu fest u Beogradu. I Miroslave, mnogo se i pre festa pričalo o ruskom konzulu. Tek sada se mnogo priča. Gde nas vraćate? Negde 70. Da, sami početak 70. godina na Kosovo i sad sve ono što je tada na Kosovu bilo aktuelno, a i dan danas je aktuelno, nažalost. To je ono čime se film bavi. Priča o početku nekih stvari koje su još uvek aktuelne na Kosovu i sada sudbine junaka po romanu Vuka Draškovića, Ruski konsul. Mlada Nada u našoj glumi. Kako se tebi dopalo sad u ovom stvarnom filmu? Da, meni je zanimljiva priča u stvari tog kako počinje. To je jedan čovek koji na jedan jedinstven način pokušava da skrene pažnju na to što se dešava, tako što se predstavlja kao ruski konsul. On ima ženu, Milicu, koja nekako misli da je to sve njegova igra kako bi skrenuo pažnju na sebe i kako se dalje ta priča odvija. Vrlo je zanimljiva. Evo vidimo sad malo i trailer. Da, delovi. Ovaj fantastični Žarko Loušević, stvarno izuzetna, kao i sve njegove. I njegov poslednji film, pamtit ćemo Ruskog konzula, sigurno i po toj činjenici. Sjajni Nebojša Dugalić, Svetozar Cvetković i prosto jedna izuzetna stvarno ekipa glumaca sa fantastično ostvarenim ulogama. I sa Polinom Manov na nivou. Odlična fotografija, moram da kažem, scenografija, kostim, sve. I jedan zaista film koji treba pogledati u bioskopu. Pre svega. Ima filmova koji se mogu gledati i na TV-u, ali ovo je film koji stvarno treba vidjeti u bioskopu, upravo zbog svih ovih elemenata. Znate, onako kad veliko platno, pa kad kukne ta fotografija i epoha uopšte, vrlo onako zanimljivo za pogledati u bioskopu. Kažu, trebalo bi da dođu svi oni koji dugo nisu išli u bioskop, to je generacija koja kaže, pa mi smo odrasli na bioskopu, ni bilo toliko televizije, znači ta starija neka generacija koja se seća ovog vremena, onda srednja generacija, naša generacija koja se seća, ali kao kroz detinjstvo, i mladi koji vide da živimo tu problematiku, ali ne znaju odakle to, kako je to sve krenulo. Tako da, eto, mislim, bioskop, dođite da vidite film u bioskop. Krenuo je već od početkom marta, tako krenula distribucija? Da, od 7. marta je krenula distribucija, još uvek je u bioskopima, naravno. I što kaže Paulina, zaista je film koji treba vidjeti u bioskopu iz raznih razloga, jer pored toga što imamo čitav jedan niz fantastičnih glumaca koji su u ovom filmu, zaista mislim da je rekonstrukcija vremena, kamera i sve ovo ostalo urađeno zaista spektakularno i zahteva u stvari bioskopsku salu. Prosto morate to da vidite na velikom platnu da biste imali pravi doživljaj. Tako da film ide, mi smo zadovoljni sa time, ali evo, Paulina je u stvari bila pravi PR, rekla. Sve vam je najavila, Miroslava. Da je zaista privilegija snimati ovakav film koji je visokobudžetni i koji zaista deluje, onako kad gledate, osjećate da je veliki film, upravo zbog svih ovih elemenata koji film nosi. A naročito teme, naravno, Miroslava, i ta i politička i društvena drama i činjenice koje se jesu tih 70-ih događala, čije negde posledice još uvek mi svi danas živimo, pa sad upakovati to u umetnost, u filmsku dramu. Je li to bilo najteže vama lično? Pa jeste. To je bilo najkomplikovanije. Znate, vi kada se suočite sa tim problemom pre nego što kada krenete sad da razmišljate kako adaptirati knjigu, probate na neki način da sagledate taj
albansko-srpski odnos, da ga tako nazovemo, u nekakvoj svoj sveobuhvatnosti. Znači, ne samo čak od 73. nego i ranije i kasnije shvatite da je to jedan prilično komplikovan, širok i velik problem i da u stvari bi bilo jako pretenciozno kada biste pokušali u filmu da date bilo kakvu vrstu rešenja, da je to apsolutno nemoguće. Ili suda, da. Da, ili suda. Tako da jednostavno mi smo se bavili nekakvim sudbinama u okviru vremena, u okviru onoga kroz što su proživljavali, a posle toga u stvari u nekakvom drugom delu filma pokušali u stvari da, ajde da kažem, pošaljamo poruku, mada ja taj izraz baš ne volim previše, a to je da ljudi moraju da razgovaraju, da moraju međusobno da pričaju i tek kada počnu da pričaju, kada počnu da se slušaju, možda da mogu i da dođu do nekakvih odgovora i do nekakvog rešenja. Znači, mi nemamo nikakvo konkretno rešenje u okviru našeg filma, ali pričamo o tome da kroz razgovor do nekog rešenja možemo doći. Zaustila si malo čas da kažeš i politička ta tema i epoha 70-ih godina i tvoje zadovoljstvo što si bila deo tako velikog projekta. Pa jesam, zato što se retko snimaju takvi filmovi. Uglavnom je štap kanapa. A sad sam onako, kad gledate film, stvarno imate taj osjećaj nekako bogatstva filma u svakom, svim segmentima. Ono što je nama bio najveći zadatak jeste, u stvari, ovo je gledano po romanima, to je nastavak Noža. Dakle. Međutim, mi smo pravili film koji je posebno delo za sebe, znači ne podrazumeva da morate gledati Nož pre toga. I najveći zadatak za nas je bio, u stvari, ti novi odnosi koje je trebalo da uspostavimo. U Nožu se podrazumeva da se oni svi znaju kao likovi, a nama je zadatak bio da sada napravimo nove odnose u kome se likovi ne poznaju, te se uspostavljaju novi odnosi u samom filmu. Tako da je to za moj lik bilo najzahtevnije da napravimo taj otklon i da one koje, znači ne morate neminovno gledati Nož da biste gledali Konzulop, to je prosto zasebno film za sebe. Izazovno, kvalitetno, idite u bioskop obavezno ovih dana. Mnogo vam hvala na druženju danas. Hvala vam. Miroslave, Paulina, devojčice, hvala ti. Unela si divnu energiju u ovaj naš studio. Hvala.